Pukovnik Dapčević, pokoj nam dedi čije ime nosim. Moguće da pakao na zemlji od pravog pakla može biti gori. Postanu ljudske lobanje, kameni temelji. Duh prirodni se uplaši i sagori. Jedini si postao i ostao, svedok tog ljudskog jada. Ideal ti beše blistao, lako za slavom, zverski razum ovlada. Pravi si čovek i pod petokrakom. Retka patnja i bol savlada. Zagrme oblaci pod junačkim korakom, pod jednom vatrom koja ne propada. Nije se smelo gledati na istok, čekao se Staljin, zorom budila nada. Kamen je na kamenu činio preskok, u Petrovoj rupi samo heroj postrada. Toliki su te izdali, u Rusiju ne bi stali. Više zmija u sebi, senka im se raspada. Kamo im vlast, kamo im rodovi beli, i dalje slobodna misao svetom vlada. Na Golom otoku su ubijali najbolje. Tebe im je Bog za inat ostavio. Ispravnog i uspravnog plašete se golje, dok je sveta i veka svakom si pobeđivo, da ljude učiš časti i poštenju, da jedan vredi za zemlju celu. Ima smisla goreti i biti prvi po čuvenju, da ne bi sebe u sebi ubili, noseći glavu belu. Rusi i dalje kaleme pšenicu. Razumem svet za koji si se borio. Istorija pusti suzu radosnicu za komunizam koji si stvorio. Žika Rakić.